briše svaku nadu. Ostajemo ovde i čekamo voz što neće stati, prolazi mirno, prati izgubljena lica putnika. I on mislio je da će bolje proći ako nestane na peron 2. Peron 2, prljavi mračan, horde ludih i polubudnih ljudi sa čudnim licima. Gde sam ja? Sada se pitam kuda to idem i zašto skitam, ovde sigurno ne pripadam. Zvuk mašine briše svaku nadu. Ostajemo ovde i gledamo voz što neće stati, prolazi mirno, prati izgubljena lica putnika.